Evo, krenula sam kod Ksenije da šetamo Jupi. Imam novi Beograd. A vidite koga sam našla. Ćao! Našla sam pička. Na biciklu kao Jupi. Na biciklu. Ćao! Ja sam stala jedan trotinetom, ali me nešto mnogo mrzelo. Nosim laptop sa sobom. I idem dalje sam video kod Ksenije. Pusti na biciklu. Što je naletalo na mene malo da snimamo vlog. Šta edituješ? Koji video? Editujem video... Couple review. Dalek je put do Koteža, mi smo sad gde na... U Knez Mihajlovoj. Delimično u Knez Mihajlovoj. Oh my god, vidi koliko drugara. Puno drugara. Znate šta se desilo sad? Pevam vam ja u Knezu. Znači mali story time. Pevam vam ja u Knezu i dođe Sergi Trifunović, ja koji sam u fazonu pevam i konstatujem da je to Sergi i koji nastavlja da pevam i ovako uperem prstom u njega. A on ono njegov, ono glumački, drži cvaje neke na glavi i gleda u telefon i pali telefon i snima nas. Ja u tom momentu kreće da falširam. Da falširam ono na maks i kao nije izbacio na story, baš se smorio bio. Ćao, fičko. I stigli smo na Novi Beograd. Uvek, ali uvek, se izgubim, zađete na jebene parkove. Šta ja? Ja riba ne izlazi iz kuće. Ona vam reći da nisam snimala vlogove od bukvalno Gamescona. Ćao, lepo vidjeti te opet. Ona će da bude youtuber. Jeste. E, pa ja sam već na neki način, nisam baš neki aktiv, ali nisam baš dugo snimao, ali... Nisam ja, sad sam se vratio. Stvarno? Da. Neki Vuk ovde iz bloka je snimao Vanju i mene nešto na temu Lidla, sad sam se setao. Kog je roda drvo? Ne, nego ti da liče. Ti si vrhunska, ti si odlična youtuberka, ti si... Kamero privlačna, carica, lafica i legenda i ovo nećeš da kačeš na YouTube. Pa!
ćemo, to ćemo, sa prašina. Tu se praviš vina. Vi znate šta, kako